definišemo pojmove, šta je to zapravo inovacijono preduzeće, šta je invencija, šta je inovacija, a nakon toga da vidimo kojim tim tehnikama, odnosno kako da primene tehnike, kako bi sa sigurnošću znali da njihova ideja kada izađe na tržište ima tržišnu validaciju. Koliko su zainteresovani srednjoškolci za ovu temu? Pa mogu da kažem da sam imala dosta pitanja na samom predavanju, tako da mislim da jesu zainteresovani. Svako od njih sigurno mašta da bude preduzetnik, a to je ono što podstičemo. Na šta se najčešće odnose njihova pitanja? Na to kako da zapravo naprave taj upitnik, odnosno kako da testiraju tu svoju ideju. Uglavnom su se na to bazirala sva pitanja. Kako najbolje da testiraju? Koje su to tehnike? Pa, postoji tehnika koja se zove Mama test, koju svi vam preporučujem. Znači, ukoliko pravite neku aplikaciju, na primjer aplikaciju za kulinarstvo, i pitate svoju mamu koja ima 70 godina, mama, da li bi koristila svoju aplikaciju? Svi znamo odgovor. Neko ko ima 70 godina sigurno neće koristiti aplikaciju. Ali, ukoliko bismo je pitali, mama, da li koristiš telefon tokom kuvanja? Koliko često ga koristiš? Koliko često tražiš recepte na internetu? Možda možemo da dobijemo neke informacije koje su nam značajne za našu aplikaciju. Danas smo došli da predstavimo studijski programe mašinsko inženjerstvo i inženjerski menadžment i kroz ova predavanja da im malo bolje približimo šta je ono što se zapravo radi na ovim smerovima. Ono što bih želela da najavim jeste da u petak Mašinski fakultet organizuje virtualna otvorena vrata. Svi zainteresovani budući studenti brucoši mogu da potraže više informacija, odnosno pristup linku preko naše Instagram stranice MASFAK.